I razgovor Milice i Terze prebledao kao krpa kad je čuo glas. Ona brutalno urnisala Sofiju i njega. Ovo nije mogao ni da sanja. Borislav Terzić Terza čekao u telefonskoj govornici da se javi Lazar Čolić Zola, ali se umjesto toga javila Milica Veličković. Halo, rekao je Terza. Jel znaš ko je? Pitala je Milica. Pa znam, Milica, kako si? Uzvratio je on. Jel te nije sramota da me pitaš, jel Ološu? Jel te nije sramota da pitaš kako ti je dete dok gleda kako je? Pije mlekove, ugrožena mi je trudnoća. Jel znaš da me tvoji roditelji i brat ne zovu? Da li znaš da me tvoj brat zove i traži pare za kamatu? Govorila je Milica. Da li ćeš normalno da pričaš ili da prekinem? Dodao je Terza. Od tvoje ljubavnice me majka prijavila policiji. Išla sam da dajem izjavu trudna, klošaru. Odbrusila je ona, a onda se veza prekinula.